ja bih hteo da naglasim da posle više od 30 godina, evo tu je naš direktor Špadjer, imali smo te turnire, ali 30 godina nismo imali ovako veliki šahovski turnir. Počeli smo eto inicijativu i direktorske škole i nadam se da će to postati stvarno tradicija. Je bilo nekih 70-80. Drago mi je da smo se zabavili. Jeste bilo i suza, poneka suza. Direktorka je rekla, Dan škole je najprestižniji turnir i na njemu su učenici od 2. do 8. razreda uzeli učešće. Prvaci su imali posebno učešće i dobili su pekar. Ja želim to da objasnim, a od 2. do 8. razreda su se takmičili svi učesnici i samo želim da kažem da za Svetog Savu biće još jedan šahovski turnir, za Vidovdan opet će biti šahovski turnir. Evo i direktorka i ja smo se dogovorili zajedno sa odborom da će biti posebne nagrade od 2. do 4. razreda. Ja bih se trebao jedan aplauz za to. Zahvaliti šah klubu Delfin. Mi imamo saradnju s njima, bez tog šah kluba ovoliki broj učesnika ne bi nikako mogao da organizujemo i to parovanje i uopšte da organizujemo samo takmičenje na njih. Imamo prilike, imamo sreću da u našoj školi u okruženju vidim da u dosta škola nema uopšte iskustva šahovskog kluba Delfin. U našoj školi postoji da su i oni prepoznali koliko smo mi aktivni, koliko smo posebni, ne samo na tom Beogradu, nego i u celom državu. Hvala vam, želim da se zahvalim pre svega roditeljima, dobro, ali najviše bakljama i dekama, vidim da je dosta njih odvojilo vreme, dovelo đake, sačekalo ih, možda malo i patilo s njima, ali jednostavno učimo ih takmičarskom duhu. A to je ona osnovna stvar, da kada igramo, kada se takmičimo, onaj ko je pobeđen treba da čestita, a pobednici trebaju da uteše one koji su tu. Hvala vam još jednom. Među devojčicama. 3. mesto osvojila je Moljković Hana. Drugo mesto osvojila je Serdarević Ana. Prvo mesto Bogdanović Vera. Drugo mesto Končalović Stefan. I prvo mesto Filipović Damjan.